Doći do litra vrednog zlata, jedno od najvažnijih, najstarijih namirnica u ljudskoj ishrani, mleka. Doduše, i opet smo zakasnili, uhvatili smo muža samo jedne krave. Ovde Branislav i Rada su zaduženi, otac i sin, a nekad su žene, nekad je ruža, muža bila ručna, a danas mašinska i za to su zaduženi muški deo porodice, Grujić, u gazdinstvu Grujić. Evo, recite nam. I to nam je najzahtevniji posao. Muža i oko krava. Inače, ovo sve drugo je za nas kad imamo mehanizaciju. Luk i voda. Da. Nominativ Rada. U Sremu je muško ime Rada. Rada, to je kod nas, da. A ne Rade? Ne Rade. Ima Radovan, ima Rade. Rade nema. Rada. Evo, zašto ste se odlučili za Holštajn? Kakva je mlečnost? Pa bolja je mlečnost i... Tako je. To smo na... Nasledili od oca i od... Tako da smo to nastavili. Koliki je štalski prosek, Branislave? Koja je krava najmlečnija? Pa kako, koja, sve zavisi koliko je stevna. Njih šest trenutno je na muži. Či šest muzi? Šest su stevna, tri su junice, tri su krave koje treba da stele za nekih mesec i pol. Ko je najmlečniji i koji je to prosek koji je najjači dnevni? Pa negde oko... Prosek je neki 20-22 litra. Evo, nekad je, kažu, bilo potrebno 200 pokreta rukom da bi se došlo do jednog litra. Sad to muzilica odradi. Koliko minuta je potrebno muzilici? Pa, 7 minuta. 7 minuta. Do 10. Koliko uopšte traje? Znači, mi smo zakasnili, za pola sata bi se završi. Pa eto, tih koliko, 6 krava pomuzemo za... Pola sata. 45 minuta. Pošto raditi to bikova, koliko u ovom momentu grla ukupno imate? Pa, oko 50. 50. E, onda nije ni čudo što... Pa imamo velik posao. Veliki posao. Danas smo tu malo da ispratimo i proces pravljenja sira. Znamo da žurite. Čekaju vas radnici. Koji je sledeći posao u toku jednog dana? Danas spremamo za ogrev biomasu od soje. I to moramo da spremimo. Jedno 3000 bala neće... Mora da bude suvo, da bude ispod šupe, da ne kisne, da bi moglo da gori. Koliko dugo se grejete na biomasu? Pa, jedno... Celu sezonu. Unazad koliko godina? 7-8 godina. Jel da? Kako ste uopšte došli na tu ideju, u tom... Pa, znate kako, dva kotla smo imali na gas i kad mi to upalimo, znači 60-50 je bio račun. Za gas. I onda smo odlučili da kupimo tu peć i na biomasu i... Koliko je to sad jeftinije u proseku? Pa ovo nas košta za celu zimu 50.000. 50.000? Evo, dobro. S obzirom da grejete, koliko kvadrata? 350. To je onda stvarno razumljivo. To je ništa, samo što treba imati objekat, treba imati ljude da donesu, što je sad teško. Traktor, presu, mesto gde ćeš to da staviš. Ako to sve platiš, onda ti se ne isplati. S kim sarađujete, kome predajete mleko? Pijaca. Pijaca? Da, sirimo i pijaca. I prodajete, jel prodajete mleko na pijaci? Da. Cena? Sad je 200 dinara. 2 litre. Pa ovo nam je najisplativije. Jel da? A to je... Dokle ćemo, vidjet ćemo. Da. Da. E, nije čudo što su vaši štandovi na svim manifestacijama najveća gužba ispred vaših štanda, a zbog čega vidjet ćemo danas u nastavku emisije, pošto znamo da žurite, imate obaveze, čekaju vas radnici. Idemo u jutarnju kafu, gde pijemo, Branislave? Kod nas ovde na centru. U kafiću? Da. E, danas moderni poljoprivrednici piju kafu u kafiću. Pa da vidimo da li imaju dobar espresso. Ajde. Ali to samo ovi mladi, ne ovi stari. E, dobro, popit ćemo i sa vama, nadam se. Hoće. Slobodan i Branislav, i koliko bude još poljoprivrednika pored vas? Koliko vas okupi? Nas 5-6. Jel da? Pa da, za jedan sto ne može da stane. E, pa lepo, od kad je taj običaj? To je vaša generacija uvela, očevi su i dalje kod kuće, jel tako, piju? Pa tako je. Se ne bune supruge? Pa bune se, ali nema nazad šta sad. Jel tako? Tako je. Recite nam malo za vašu vojku. Ima oko 5 hiljada lika i... Koliko li je kuća?
Pa sad tako broj taj neki detaljan ne znamo, ali je veliko selo bilo jedno među većima. Što kažu, bila je varošica, a ne selo. Jel da? Da. Imali smo i svoj radio i vatrogasni dom i... Međutim, to je sve posle prebačeno u opštinu i tako da smo... Branislav, imate dom kulture, vidim. Ima ovde, da. Šta još u centru ovde sve? Imate dva marketa? A tu je škola, vrtić, treba da se radi. Lovački dom. Da. Pošta. Boga mi je jedno napredno selo, vrlo uređeno selo. Da, da, da. Čime se mladi bave, uopšte poljoprivreda, koliko je zastupljena? Evo, da kažem. Zastupljena poljoprivreda, stočarstvo. Pa sad ima tu i industrijskih zona u Krnješevcima, u Pazavi, pa ima dosta firmi i ljudi su i tamo otišli da rade. Koliko imate vremena za ovu jutarnju kafu? Bude više od pola sata ili? Pa, pola sata. Kako kad? Ako je rosa, pola sata. To je sat, ako nema rosa, onda pola sata. Slobodan, iskoristimo priliku da pitamo čime se vi bavite, vi bikove gajite. Pa ja imam nešto malo u burazirima više, ja se bavim mehanikom, mehaničar poljoprivrednih mašina. E pa dobro. Ništa, dajte ovu kafu da popijete na miru, pa da idemo dalje. Čeka nas žetvene stacije, treba da se baliraju. Tako je. E, dobro. Izbalirano će vas doneti. Muženo mleko, je li tako? Vreme je da se odmah siri. Sveže mleko, jutro spomuženo i tako toplo se podliva da se pravi mladi sir. Slatki sir. Slatki mladi sir u kriškama. I to pred pijacu, pošto mi četvrtkom i nedeljom idemo na pijacu, onda pravim dan pred polazak, tako da najsvežiji sir taj nosim na pijacu. Gde ste, na kojoj ste pijaci? U Staroj Pazovi? U Staroj Pazovi, a sin ide u Borču na pijacu. E, znači, kupci, koliko godina ste prepoznatljivi već u Staroj Pazovi? Pa ja sam oko 30 godina tamo na pijaci. S obzirom da imam 40 godina braka, mislim da je sasvim dovoljno. Dovoljno dugo ću staž. A sin je u Borči. Zašto ste se odlučili za Borč? Pa, iskreno da vam kažem, Borča nam je bila onako nepoznato mesto, ali kad se izgradio ovaj novi most, postalo nam je jako blizu to. I to nam je onako dalo preduslov da bi možda mogli tamo da se pronađemo. I zaista sin je sam tamo rešio da ide. Veliko je tržište, upoznao se tamo sa ljudima na pijaci i krenulo, pošto je on išao sa mnom u Staru Pazovu na pijacu. I ja sam mu rekla, lepo se ti odvoji od mene, mene ostavi tu, nema potrebe, ja mogu da postignem, a ti traži sebi novu pijacu i tako da eto. Uopšte moja cela familija bavi se sa time. Svi idu na pijacu i tako smo sve jedni od drugih učili i tako je to i krenulo. Prvo je moja svekrva to radila i mislim, dama, to nije ništa strano. A evo sad moja se deca uključila u to. Ćerka je radila s nama dok se nije udala, a evo sad, hvala Bogu, i Snaja je došla. Ovaj se pravi cele nedelje sir. On se cedi, evo ovde sad stavimo pod kamen, pod kamenom da se iscedi sva surutka iz njega, da ne ostane kiselina u njemu. Posle to je koji sir? Sremski. Sremski. To posle kad se ocedi dobro, naspemo malo soli, imam bušalicu, to moja svekrva je radila rukama. A sad mi to radimo sa bušalicom, kao ovi moleri što rade. Tako da on napravi se baš ovako lep kremast sir, frižider i čeka pijacu. Tako da, eto, to svaki dan, jutro veče, to imam obavezu da radimo. Evo, kod nas u ulici, od, pa možda svaka treća kuća, da kažem da su imali štale i krave. Sad ima možda pet kuća što imaju samo krave. Da. I pitanje je dokle ćemo i mi. Ja sam rekla moje deci da to, kad kažu seljaci, to je možda pocenjivački. Seljaku jedan. Ali mi sad ne živimo tako. Mi živimo lepo od rada, ali vidim da i drugi ljudi žive. Nije niko umro što nema krave. Šta da vam kažem? Da. I ovi svi što su seljaci pored nas tu bili, što su imali krave, kaže, sad smo tek progledali. Jel' ovo je stvarno velika obaveza? Jedna velika obaveza. Da li ste vi uopšte imali mogućnost da odete ikada na godišnji odmor za ove tri decenije, s obzirom na vaše obaveze prema stoci?
moja velika prednost je što sam se rano udala, pa sam dobila sina. I mene je sin svuda i mog muža odmenuo. Kad je došlo vreme, on je nas odmenuo i mi smo mogli da idemo. I to traje već godinama, da mi redovno idemo i na zimovanje, i letovanje, i banje. To, ovi samo iz mog okruženja mogu da, mislim, da neko ko sa strane bude uvijek, pa kako možeš da ostaviš krave? Možeš da ostaviš krave kad napraviš dobru organizaciju. A imali smo do prošle godine jednog čovjeka što je radio kod nas. Nažalost, on se razboleo i preminuo, a drugog sad ne možemo da naćemo. Eto, to je... Da ga suvim zlatom platiš, neće da dođe da radi. Koliko vi jutra ovde radite, u Sremu je jutro? Zakon. U Sremu jutro, pa radimo oko 110 jutara. Zemlje, kulture koje sejemo, kukuruz, soja, suncokret i detelina, eto, za goved. Znamo da je bila skupa setva, a žetva? Skupa setva, a žetva tanja. Najtanja što do sad. Soja je podbacila, suncokret u nekom... šta ja znam, prosečnom rodu. Koliko je to prosečno bilo? Pa, otprilike jedno, od 15 do 20. Tona? Da. Po hektar? Po jutru. Po jutru. Po jutru. Imali su i manje na tamo gde nije bilo kiše, ali uglavnom je tako. Što se tiče prinosa soje? Soja je skoro duplo isto prepolovljena. Od 500 do tone. To je baš malo, da, po jutru. A u odnosu na prošlu godinu, kolika je prošla godina? Prošla godina je bilo preko 20. Po jutru isto, pričamo po jutru. Da. A što se tiče kukuruza, kakva su očekivanja? Pa, kukuruz od 4 tone, ja mislim, do 5. Već su počeli da skidaju i bit će tako. Šta se čeka? Čeka se samo da se završi ovaj posao i da se redom. Ne može, nema radne snage. I da se završi posao ovaj sa kukuruzom i sojom i onda idemo u setu pšenice i duboko oranje i... To je kraj za ovu godinu. I novi ciklus proizvodnje. Sigurno. Evo da prokomentarišemo, danas ste vi skupljali žetvene ostatke. Da. Za biomasu. Ona je bio energent kao i kukuruz, pokazala se jako dobar. Pa jeste, ona je bolja, masnija i, kako da kažem, bolja je za loženje. A što se tiče kukuruza, vi njega ne predajete, vi čekate cenu, imate ovde skladištenje. Da, sve ovde uskladištimo i čekamo. Što ostane, što preostane od stoke, što one pojedu, to prodamo. A samo još da kažemo još za to bikova. U ovom momentu koliko ih imate i kakva je sad tu neka računica, ne odustajete od toga, znamo da nisu baš... Pa ne odustajemo, šteta je, imamo te objekte i sad je cena otprilike nekih 3 evra. Nije loše u odnosu na prošlu godinu. On je period korone kada je malo bio zastoj. Jeste, da, onda je bilo evro i po i šta ja znam. Sad je dobro, ali... I hrana je poskupila, tako da ništa mi tu nismo nešto. Nema tu neke dobijamo velike, više para, ali više i dajemo. Znamo da u Vojki nema vinograda, ali ima ih u Čortanovcima, to je nekad još od Marije Terezije, sve pripadalo Vojki, je li tako? Imali smo vinograde i uglavnom je to sad sve prodato i šta ja znam, ne isplati se da i ne možemo da stignemo. Ali moramo... Pored poljoprivrede, a vino, grožđe kupimo i pravimo vino. A hoćete da pravite i vino? Imate i vremena i volje i želje da pravite vaše vino? Pa zato moramo stići, to nam i gorivo. To sam htjela, čeka doručak, ali moramo da prokomentarišemo ovo. Koje ovo grožđe ste kupili? Pa ima Hamburg, ima slankamenke, nešto i belog. Koliko ima tu ovde, koliko staje? 400 kilo. 400, koliko će biti litara vina? Pa nećemo otočiti sve, ostavit ćemo za rakiju da bude malo lepše. Recite mi, je li ovo samo za vaše potrebe ili malo i za tržište? Ne, samo za naše. I to popiće pa, za slavlja, za krštenja, za rođendane tačno. I ostalo.
E, pa lepo. Kako će biti vino? Koje vino pravite? Biće crveno. Crveno vino, da. Ko plamen ljubavi. Ko je, Merlo? Ne. Cabernet? Pa ne, nešto rozeka. Roze? Da. Nema bolje. Jeste. I, znači, kažete, koliko litara će, očekujete? Jedno 150 ćemo točiti, a ovo ćemo drugo ispeći rakiju. Kad padne doručak, kad je ovakav radni dan intenzivan od ranog jutra, to ume da bude oko podneva. Postoje ti telefoni, pa oni odmah jave. Za pola sata smo tu i mi uvek spremne. Evo vidite i sad, pravi sremački doručak. I... A ručak vi nekad se nosilo na njivu, a danas? Pa ne, sad to oni obave sve na njivi šta treba, pa dođu kući, pa obavimo ručak, pa onda opet nazad i tako. Evo, recite nam uz ove vaše tradicionalne sremačke proizvode koji su stvarno traženi, zbog kojih se prave redovi na svim manifestacijama. Krenuli ste, dakle, niste samo na pijaci u Borči i u Staroj Pazovi, već ste i na manifestacijama, da li samo po Vojvodini ili idete i dalje? Pa ne, idemo tako puno, imam i obaveza kući, ali recimo u Kačarevu smo sad već tradicionalno 5 godina i mislim da ćemo nastaviti da imamo tamo svoje mesto i čovjek nas uvijek obavesti kad je i eto to. A možda ćemo još negdje, sa to da mladima ostaje. Sremu. Pa drugo Gastrosrem, to je lokalno tu, Stare Pazove. To vam je komšiluku. To ona čvaraka otišla u Kačarevu. Za 4 dana. Ni manje ni više. Rado, kako vi to objašnjavate? U čemu je fenomen popularnosti čvaraka? Zašto su čvarci, to... Pa čvarci nekad nisu bili, ja ne znam šta smo, ostavljali u zamrzivač i niko... Sad je to neka moda, šta je došlo, ja ne znam. Povratili su u slavu. Jel možete nekad ljudi... i lebe i masti za... Pa to mi samo na pijaci, onako mušterije kad traže, kad je tako neka ta manifestacija, onda sa paprikom, alevom. Ali verujte mi, na selu to nama ništa nije strano. Da. Mi se, što kaže, odrasli na to. Mi kad pričamo, da izađemo negdje u restoran, hoće etno restorane i tako. Mi nismo željni etno restorana, mi volimo fotelje, volimo da uživamo kad odemo u neke hotele i tako. A ovo, mi sve to imamo, mi sve to, mislim, naša deca sve to videla i čvarke i sve to jedu, slaninu, sve to njima normalno. Svako gazdinstvo sada ima svoj profil na internetu, odnosno na Facebooku i na Instagramu i za to su zadužene mlađe generacije Branislav i Marija. Koliko godina u braku i recite nam malo te društvene mreže. Vi ste, Marija, tu u stvari pokrenuli tu stranicu. Za vreme pandemije, da, bile su zabrane u jednom periodu i za pijace. Yes. Tada mi je to palo na pamet da možda napravim Facebook stranicu, također Instagram stranicu i ispostavilo se da je to dobra ideja. Mm-hmm. Dosta njih što ne bih čula za nas, čula je preko tih društvenih mreža. Radili ste dostavu? Jesmo, da. Radili smo dostavu. Od skoro radimo i meze daske, što je također... Novina u ponudi, jel da? Da. I što je popularno u poslednje vrijeme. Taj neki kao catering, eto. Gde im dostavljate? Kuć. Na kućnu adresu. Na kućnu adresu. Imate vremena za to, Branislave. I danas ste imali malo problema sa radnom snagom, ali tu je rodbina, familija, prijatelji. Uvek neko dođe pa pomogne. Ima drugara, ima komšija, prijatelja. Jel da? Znači, nekako bez... se organizujemo pa da to odradimo. Nema bez saradnje. Nikad nije ostalo da nismo završili i odradili posao. Kako je taj društveni život za mlade u Vojki? Znamo da jutro evo možete da se okupite u kafiću, da malo i razmenite. Nije loše. Evo sad pre nedelju dana bio je motoskup u Vojki i stvarno je bio posvećen. Sad treba da bude Kotlić i Jada. Pa je bila likovna kolonija pre 3-4 dana. Tako da ima dešavanje. Bio je turnir u malom fudbalu preko leta. I tu se sigurno poljoprivrednici sastanu pa i razmene iskustva. Šta vi sad planirate za sljedeću godinu kad je reč o vašim rasporedu ratarskih kultura, o površinama? Jel povećavate? Kako ćete plodore da morate da vodite računa o njima? Pa teško je, zato što ovdje je teško kod nas naći zemlju i povećati, ali ako bude nešto, mi ćemo povećati, radit ćemo na tom da
kukuruz, soja, suncokret, to ostaje, detelina, šta još? Žito. Žito pod broj jedan. Da. Kad je reč o razvoju ovog gazdinstva, vi ste još uvijek u ponoj snazi, mladi tek dolaze. Šta je neki plan pa za, mogu da vam kažem da, za razvoj? Mi, ako što se tiče poljoprivrede, imamo sreće što je sin ostao s nama da radi. Što većina ovdje ljudi nemaju tu sreću. On je ostao s nama i to što imamo, to treba da unapredimo, da poboljšamo. Što on kaže, teško je naći, kod nas ne može da se nađe zemlja da se kupi, pošto jako puno ovdje ima ljudi koji to naveliko rade i nama je teško da dođemo do zemlje. Tako da, uz velike napore i sad zato što držimo tolike stoke, mislim da država nam je malo izašla u susret i da nam daje tu državnu zemlju. Dosta su obnovili mehanizaciju. Pa da bez mehanizacije. Mi nešto od krupne mehanizacije, ali ovo sitno sve su uspeli malo s pomoć države i mislimo da to nije tako loše. Malo su pogledali seljaka, ali mogli bi još. Rado, koliko vam fali zemlje? Koliko biste vi mogli da oposlite, da uradite? I šta vi kažete što se tiče, koja kultura će biti najzastupljenija? Pa najzastupljenija kukuruz. Pa pšenica i soja i suncokret. Koliko biste vi zemlje još mogli? Mogli bi raditi zemlje samo da nije stoke, mogli bi raditi 300 jutara, 400 po mehanizaciji. Uh-huh. Ali stočarstvo se ne odričete. Ako povećate površine, čujem, kaže, mnogi se odriču stočarstva ako povećavaju ratarske površine. Vi idete li u tom smeru? Pa znate kako, možda krave, ako se nastavi ovo sa mlijekom, problem možda njih rešimo. A inače, bikovi, ako ostane ova cena, i nastavit ćemo. Da, ipak je tradicija jako duga. Hvala vam puno na današnjem danu, pa Bože zdravlje da se vidimo sljedeće godine u setvi. Ili one tamo. Da će Bog. Živeli. Živeli. U zdravlje.